tradicija i modern svet često su u svađi. U želji da se priklonimo tekovinama modernog doba, zaboravljamo kako se nekada živelo, šta se jelo i slavilo, pa i koliko se išlo u crkvu. Ali tradicija i moderno, u selu Gračac nadomak Vrnjačke banje, u savršenom su skladu. A za to su zaslužni sveštenik najstarije crkve u ovom kraju i njegova žena. Zvono. To je jako bitna stvar koju nisam uradio, izvinjavam se. E, dobro. Ok. Da li ovako izgleda jedan vaš dan? Često, najčešće ovako izgleda. Praznikom uvek izgleda ovako. Tako što smo svi tu na okupu, nema škole nedeljom, nema drugih aktivnosti, svi smo sabrani onda kod kuće. I eto, prvo ustanem ja, sredim se i dođem u hram, pripremim službu, a onda oni redom kako se koji spremi od njih, onda dolaze, prvo su to velike devojčice, pa onda mala devojčica i najmanji dečak i eto, supruga Višnja. Idemo u crkvu svake nedelje i praznika, međutim, idemo u crkvu i kad on kaže. Živimo preko puta crkve, stoji na prozoru i tako u neko doba kad hoće da izađe, on kaže vodi me u crkvu. I tako nas i bukvalno povuče za ruku i onda mi često nekoliko puta dnevno kad smo ovde ceo dan svakako odemo u crkvu. Dođemo, poljubimo sve ikone, otpevamo tropar Svetom Savi i tako onda on sam nas izvede iz crkve i tako, pratimo ga. Na koji način ste pokušali deci da približite crkvu? Jeste bliska deci, ali ne može deci dugo da drži pažnju svakako. Deca su po prirodi željna više kretanja i igre i mi im to dozvolimo. Prosto im damo slobodu kako ih ne bi odvratili od crkve. A prosto supruga i ja smo shvatili da sve treba da bude prirodno i iskreno kod nas, a one će to videti svejedno i prosto će tako da nas prati. Mislim da je otac Milan divan čovek. Mi ga poznajemo 2010. godine, služi u našoj parohiji. Mi smo zadovoljni prvim susretom
sa njim. Bili smo onako baš oduševljeni. Ja sam majka četvora dece koje je on krstio u crkvi Svetog Save u Gračacu. Imamo divno iskustvo sa njim i kao prijateljem i kao čovekom. Ima poseban pristup, neobjašnjiv, ovako kao čovek, kao duhovnik. Bolujuće sluge Božije Ljiljanu, Miloša, Bojana, Zvezdanu, sve koji očekuju od Gospoda pomoć, podršku. Otac Milan prosto svojim karakterom, svojim duhom, da kažem, ili osmehom na kraju krajeva, sve nas inspirisao da napravimo taj jedan mali korak i da te zapovesti koje su vrlo često i stroge, nekad ne toliko, nekad da, da samo se malo potrudimo da ih izvršimo sa jednom minimalnom ljubavlju i zaista taj mali korak te ljubavi prema zapovestima učini da one budu mnogo lakše, a nekad, da kažemo, da izgube tu strogoću i dobiju neku lepotu. Da li su vas ljudi lako prihvatili u ovom kraju kada ste došli? Pa imali su jako dobre namere prema meni i kad se setim sada unazad mog dolaska i tih prvih dana i meseci pa i godina, shvatio sam da su bili jako smireni sa mnom i imali su smirenja da tako ja dođem do onoga što i njima i meni prija za naš zajednički duhovni život. Ako dođe jako stara osoba i kaže da se ovde rodila i krstila i venčala, a ima eto 80 ili 90 godina, onda shvatite da je to ceo nečiji život vezan za ovo mesto i ovu svetinju i da ljudi to zaista shvataju kao deo sebe. Zašto je ova crkva značajna za ovaj kraj? Značajna je zbog svoje duhovnosti, zbog toga što zrači tom nekom molitvom koja eto više vekova se ovde odvija, svojim dugim postojanjem, kontinuitetom postojanja i onda kada je bilo teških perioda za nju, kada je rušena, kada je paljena, vrlo je brzo obnavljana, vraćana u bogoslužbeni tok i u jedno vreme je bila čak na širem prostoru jedina bogoslužbeno mesto i crkva. Kao parohijska crkva je sigurno najstarija. Eto tako, iz Nemanjićkog je perioda, dakle početak 13. veka je u pitanju. Ovde volimo da kažemo da je starija od Žiče. Znači, nastala je bar nekoliko godina pre, zbog svojih dimenzija ona je mala. I smatramo svakako da je Sveti Sava Sanktitor, da je on zavoleo ovo mesto, da je često bivao ovde sa majstorima koji su gradili Žiču i da je zavoleo ovaj prostor. Najstarija crkva u ovom kraju i najmoderniji sveštenik u ovom kraju. Kako to ide jedno sa drugim? Pa eto, neka bude da je tako. Pa ide to tako. Zato što sve je u okvirima neke, eto tako, tih vrednosti koje od uvek postoje prosto. Hvala lepo, uzet ću limun. Zimi gresni na zemlji, sveta majko Boga Hrista, nebo prečist. Pročitamo molitvu i onda... Lazare, ustani, sine. Lazare, samo ću da ti kažem, seti se Novaka kako je bio ozbiljan prema kamerama. Jesmo.
i tradicionalni i moderni. Ja sam da izjavim da. Ja samo mislim da smo moderni. A mi smo tradicionalni zato što idemo u crkvu svake nedelje, slavimo slavu, Božić, Vaskrs. Većina mojih drugara, na primjer, tako, uglavnom, ili samo slavi Novu godinu, ili ovaj, tako. Mislim, mislim da ne znaju toliko tako crkve koliko je mi znamo i mislim, eto. A jel volite to što znate ovo ovaj toliko? Pa da, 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 lepo je, da. A volite li idete u crkvu? Da. Da. Da se mi tamo tako slozim. Kako reaguju ostala deca kada dođete, na primjer, po decu u školu? Deca reaguju, pa interesantno im je tako, drugačije, neko drugačije obučen, drugačije od ostalih roditelja. Pa tako je onoga pop, tako ta mala deca kažu. A ona baš mala u predškolskom, recimo, vole da kažu, da pitaju svoje roditelje, a ko je ono? Da, uvijek pitaju, onda im roditelji objašnjavaju, to je sveštenik, to je pop, tako. Tradicionalno, neki modern način. Na modern. Ugovoreni brak. Ne, nije bilo tako. Nije bilo tako. Imali smo slobodu, ako smijem da pričam sada i u tvoje ime i u moje, od svojih roditelja smo imali slobodu. Nisu nas roditelji opterećivali. Izborom. Izborom, da. Ja sam tragao, tako smijem slobodu da kažem, za ljubavlju. I da, i našao sam. Divno. Kad sam bila mala, neki 6 godina, prvi razred, tako nešto, bili smo u Žiči za Badnje veče i ja sam pričala da ću da postanem monahinja. I moji roditelji su to tada doživjeli kao nešto onako čudno, nešto što njima nije bilo prihvatljivo. I onda su oni pozvali svog sveštenika da priča malo sa mnom, eto, da me pita zašto bih ja bila monahinja. Mislim, opet su odreagovali na neki lep način. Mislim, nisu oni ništa sad tu meni, da kažem, pričali protiv, ali su se obratili svešteniku i taj sveštenik je meni rekao, pa dobro, ti si još mala, možda ti budeš studirala, pa možeš da upišeš teološki fakultet, pa tamo upoznaš nekog momka, možda budeš popadija, možda nećeš biti monahinja. Kada kažete posna hrana, vi pomislite mahom na pasulj, krompir, eventualno posnu sarmu. Pa ipak u porodici Kostić posna hrana se sprema na malo drugačiji način. Višnja, kako vi spremate posnu hranu kod vas? Da, može se reći da je malo drugačija od onoga što je uobičajeno kad pomislimo posna hrana, mada naravno da jedemo sve tradicionalna jela i tradicionalnu kuhinju. Dobar dan, danas za vas pravimo pravi jesenji recept. Njoke od bundeve i krompira sa cimetom u sosu od paradajza i belog luka. Ja sam pre par godina prosto poželjela da neke svoje ideje i recepte koji su drugačiji i drugačiji, da kažem, tip posne kuhinje, prilagodim većini ljudi i napravim jedan, tako reći, food blog na Instagramu koji se zove Popadije ovde i gde ja zapravo predstavljam ta jela koja su neka vrsta ideje koliko toga može da se iskoristi što svakodnevno vidimo, ali prosto nam ne padne na pamet da spremimo to na neki drugačiji način. Šta se trenutno sprema kod vas u kuhinji? Pa eto, s obzirom da imamo goste, a i deca su danas kod kuće, ja sam rešila da spremam posnu varijantu tiramisu kugle. Naravno, ne može baš da se uporedi sa originalnim receptom, ali našli smo neku zamenu, malo posne plazme, upravo tog veganskog sira na bazi kokosovog ulja, ostalo naravno aroma, ruma i kafa i slatki kakao koji moramo da uvaljemo jer ovaj sir nije toliko
sladak i kremast kao što je to slučaj sa originalnim, jel tako, maskarponeom koji se za tiramisu koristi. Ali ja se baš nadam da će deci ovo da se danas dopadne jer su oni jele mrsnu varijantu ovoj kugli, pa me baš zanima kako će da im se dopadne ova moja posna. Ako bude bila uspešna, onda ćemo da je slikamo za Instagram. Irina, Neco, ajde upadajte na kolačić. Omiljeni specijalitet koji mama sprema? Meni je sad ovo. Ja još volim kad mama sprema testenine kao pastu i to, jer ono su onako zanimljive recepte i onda nije to kao samo je, kao bolognese, carbonara, nego uvek smišlja druge, na različite recepte. Mogla bih da kažem da sam kroz kuhinju spojila moderno i tradicionalno. Mislim da u taj tradicionalni deo svakako možemo da ubrojimo i tu su moju želju da ljudima približim post, olakšam post, dam ideje i da kažem u neku ruku ih motivišem. Kako ste vi reagovali kada je vaša supruga otvorila Instagram profil Pompadijeva? Bio mi je interesantan naziv. Nisam znao kuda će to da ode, tako da nisam ovako s početka imao nikakvo posebno mišljenje. Međutim, kako se razvijalo, ja sam shvatio to kao jednu vrlo ozbiljnu misiju i shvatio sam to kao potrebu. I višnjinu potrebu, ali i potrebu drugih da postoji takav prostor. Jedna prijateljica je rekla kako je to taj prostor njen dom, koji su svi dobro došli. Prosto kao što bismo u kuću svoju primili putnika, namernika, tako bismo i nekoga koji je naš pratilac ili prijatelj u društvenoj mreži, prijatelj, ugostili također, bili prijatni s njim, razmijenili iskustva, naučili jedno od drugih ono što je dobro i korisno za nas, za naš život. Moje društvene mreže služe ljudima da me lakše naću. Mnogi nemaju možda, prosto nisu ni sa ovog prostora ili tako, ili me slučajno poznaju. I onda imaju slobodu da se preko društvene mreže jave za savjet, za pitanje. Mir Boži, Hristos se rodi. Još jedno prelepo božićno veče ispred naše svetinje u Gračacu. Koristim priliku da vas pozovem za tačno 24 sata od ovog trenutka na blagodarenje za početak nove kalendarske godine. Ovo je video inače. Pozdrav iz Višnjika u Gračacu. Da li posmatrate sebe kao modernu ili kao tradicionalnu porodicu? Podjednako jedno i drugo. Prosto ne može da se izostavi nešto. Svakako da mi smo kao porodica u zajedničkoj misiji, uključeni smo u zajedničko delo. I uvijek je naša služba određena vremenom i prostorom. A ono što je iznad svega jeste da se bude dobar primjer prvo prema sebi,
a onda i svima ostalima. Sama ljubav miri sve, pa, pa može da pomiri tako i tradicionalno i moderno. Lepo je imati sveštenike koji forsiraju to seosko, naše tradicionalno. Lepo je oni sveštenici koji ističu lepotu grada, ali isto tako lepo je biti taj, da kažem, treći tip sveštenika koji će upravo na selu, na mestu gde to može najbolje da se dokaže, primjerom, da donese taj urbani gradski duh i da tako izbriše, da kažem, te granice između nečeg što smo nazivali građanin i seljanin. Otkako je on ovde, otkako služi kao sveštenik, kao naš paroh, više mladih ljudi dolazi u hram Svetog Save, barem moje iskustvo kako je od 2010. godine. Živeti u skladu sa Božjim zapovestima, neki bi rekli da je u današnje vreme sve teže. Ali priča moderne svešteničke porodice pokazuje da nije i nemoguće. I možda su baš takvi ljudi potrebni kako bi modernom čoveku ponovo približili veru.